daće mi car, krmi li car, za to lepo telo, za to telo od kojeg me srce zavolelo. Jedan od retkih pevača, ako kažem one stare garde, koji je shvatio da mora da se ide u korak s vremenom i da ne može da se živi od stare slave, je Mitar Mirić. Pa Mitre, vi stvarno sa svakom novom pesmom onako malo drugačije, pa se vratite za ove što vole ono što vi radite, pa opet ih naterate da zavole i ovo novo što radite. Šta da ti kažem pre svega nego svaka ti čast. Mislim, retko ko to razume, mada razume, ali ovaj, u stvari sve si rekao. Da, mislim, stare pesme je svaka čast, to što je snimljeno, to je neponovljivo, ali opet nešto na tu foru da se snima, teško može da uspije. Znači, i da imaju dobre pesme, teško, znači, mora nešto, neki iskorak. I s obzirom da imam je mlađu i stariju publiku, dugo nisam za mlađe snimio, pa sam sad, da će Mitar snimio i ja mislim da će da upali, i već je upalo, čim se to bruji na društvene mreže, ovo ono, i već počinjemo od sutra nastupe, odnosno, ceo mesec bude. Tako da... Ta Australija nekako i magična za vas. Bilo je tamo još mnogo snimanja kada su vaši video, da kažem tako, uradci u pitanju, pa i ovo sad, pa ima tu mnogo toga, nešto što vas toliko publika tamo i voli, a vi odete i da uživate i da lepo radite. Tako je, evo vidiš, recimo u Australiji starija publika, i tamo stare pesme. Znači, a kad sam ovamo, kad su ovaj, klubovi, diskoteke, moram, i te pesme koje su brže za diskoteke, te stare, kao Živjela ljubav, palim zadnju cigaretu, te u tempo, ne možem nikom ništa, to može svuda, za sve prilike. A u Australiji sam iskoristio, lepo iskoristim, znači, jem sam letovao, radio i snimim, ne jedan spot, nego dva. Znači, još jedna je pesma, evo tebi prvo kažem, koja će verovatno za, da mala ova izgura, znači za 3-4 mjeseca i ona da vidi svjetlo za. A bilo pesama koje su onako došle u vaše ruke i rekli ste ne, nije ovo za mene, ne nikako, a da ste posle zažalili. Nekako prođu svi pevači kroz istu tu priču da imaju neki hit u rukama, ali ga ne osete u momentu. Pa bilo je vrlo retko, ja to osjetim. Naprimjer, jedino ako mogu da ti gužvam postavlju što je pokojni Pčeta. To, eto, to, ako bi to, ali sam imao recimo odmah, ne mogu sjetim koja je tada, ne možem niko ništa, ili ko je najmladić isto, veliki hitovi. Tako ne mogu da želim. A ono što takođe, to je moje neko zapažanje, to sam i vama rekao malo pre, išli ste ispred vremena i uvek se nađe neko ko u tom trenutku kaže ma kakav ovaj Mitar, vidi ga, ništa ovo ne valja i na kraju sve razuverite i napravite potpuno suprotno od onoga što oni pričaju. To, tako će misliti, tako mislim tako, i sad. Tako, to je krenulo od pesme Ciganče, kad su svi negodovali nešto, ono hit takav da nema dalje. Pa Doberman, isto ne može, ali dobro, treba se razumjeti, to je za diskoteke, ja ne mogu da prođem bez nje, nema šanse, diskoteke. Pa nadam se i za ovo tako da će biti. Nek, što se više priča, to je bolje. A ili imate taj osjećaj da, eto, toliko godina na estradi, da ste se nekad umorili i da kažete malo povuci ručnu, ili ste od onih kao, e, dobro je dok me traže, da ne završim kao mnoge moje kolege, da sedim kući i da gledam njih na televiziji? Tako je, tako. Sve si rekao, pa nešto je između, znaš. Nisam se još ni umorio, ali dobro, to je najviše putovanje, ali dobro, gura se još neku godinu. A što se tiče ovih mlađih, vole da snimaju te vaše pesme i vole da ih pevaju. Jel postoji neko koga ste čuli da ste rekli, e, ova je to dobro uradio? I da li ste kritičar kad čujete neko, pa kažete, e, dečko, ovo ti uopšte ne treba, pevaj nešto drugo, nemoj moje pesme? Ja sam to već više puta rekao, mladi, ovaj, mnogo ih ima koji stvarno dobro pevaju, ali imitiraju. Ne mene, ali većinom, da ne nabrajam. Oni to toliko imitiraju da se užive, da i rukicama pokazuju kako, mislim, nema dalje. Ne mogu da naprijed, ako ne promene, ako sebe ne izgrade, nema šansi. Ostaće na tome da dobro pevaju. Znači, drugo je dobro pevati, a drugo je da postane neko ime. Ako se ja ne varam, mislim da se sprema neki jubilej, odnosno proslava nekog jubileja. Bravo, bravo, bravo. Evo, vidim ja kolege iz vaše generacije, možda neki i malo stariji i mlađi, kreću da ponovo se vraćaju tim koncertima u Beogradu. Jašar je zakazao koncert na Tašmajdanu, mislim da ste vi sledeći iz te garde dobrih pevača. Pa, ja sam trebao i ranije, ali još se razmišljam, mislim da će da bude. Neću da žurim, mislim, ali to je.
da li ova ili iduća godina, ali trebala bi. A brojite godine, što ja kažem, jubilej? Po onoj sad kad bi, preko 40. Znači, šta sad da čekam, 50? Ne, nek bude 43.